Pozdrav svima, ja sam Kristijan, poreklom iz Novog Sada. Trenutno se nalazim u Indiji, na farmi van grada, to je neka divljina. Na sugestije i predloge nekih prijatelja da krenemo da snimamo i da pričamo o tome šta nam se dešava i šta radimo ovdje, odakle mi ovdje, sam krenuo da pravim ove snimke. Ovo će biti prvi snimak. U njemu bi trebalo da pričamo o tome odakle mi ovdje, šta radimo tu, ali sam odlučio pričam o farmi, pa ću pričati kasnije o nama, zato što mi se čini da je farma bitnija od nas. Farma se nalazi na nekih 40 km od Bengalora. Grad Bengalor je jedan od većih gradova u Indiji. Ono što ljudi ne znaju, mislim, uglavnom ljudi iz Srbije ne znaju za taj grad, nije nešto poznat, to je više neki korporativni grad, znači uglavnom većina ljudi koja stanuje u njemu, većina stanovništva se bavi softverom i programiranjem, mislim ne svi 14 miliona, to je dosta, ali jako puno ljudi je migriralo tamo jer prosto velike kompanije su izmestile svoje poslove, call centri i tako to, i mislim da je pre nekih možda 30 godina taj grad bio veličine Novog Sada. Međutim, usled naglog priliva stanovništva i poboljšanja kvaliteta života, grad je postao megapolis. Kažem, ima oko 14, mada teško je dobiti prave podatke o broju populacije u Indiji. Tako da, hajde kažem da ima 14 miliona ljudi, dnevno uđe i izađe iz grada oko 2 miliona, to mi je bio neko rekao. Znači, neke informacije dobijam od Indusa, neke sam proveravao na internetu, neke, eto, mislim, sam i sam shvatio. Tako da, to je ogroman grad, ali zaista nema ništa zanimljivo turistički, betonjer kao 5 Beograda, da kažem. Sad zamislite da stavite 2 Srbije, mada u Srbiji pitanje je da li ima 7 miliona, ajde kažemo da ima 7 miliona, i da staviš onda tih 7 miliona u grad veličine Beograda i da svakom daš po motor, auto i kamion. U Bengaloru ima oko 7 miliona vozila, znači to je ogromna cifra i čini mi se da je to grad koji ima najgori saobraćaj na svetu. Znači putevi su, zamislite sad Novi Sad, u stvari tu stavite recimo 5 miliona ljudi i polovini date neka prevozna sredstva, pa to je užas. Znači, običan put, meni treba nekad 5 minuta, nekad 10 da pređem. Sećam se, jednom sam bio, vraćao se kući kasno od nekud i neka raskrsnica koja je jedna od najzagušenijih, meni trebalo bukvalno 45 minuta da pređem raskrsnicu. Znači, ja sam merio. Trebalo mi je 40, nema semafora, nema ništa, kola idu non stop. Sećam se jednom kad sam bio u drugom gradu, Čenaj se zove, i čekao sam nekog poznanika da dođe i bio sam sa nekim i stojimo na putu i vidim lik vozi neku Vespu i padne. Čovjek se nije jako povredio i sad mi da krenemo da dođemo do njega, da mu pomognemo da se podine, ali tako je lovi, niko ne jebe ništa, znači samo voze i onda moraš da kao ninja preskačeš da bi došao do čoveka, da bi ga podigao i da bi mu pomogao. Bengalor je na jugu Indije, sat vremena od Šri Lanke, inače država u kojoj se nalazimo se zove Karnataka. Ono što je zanimljivo jeste da je Karnataka na platovu, tako da nije planinski deo, ali je uzdignuto. I ovde je klima prilično dobra tokom cele godine, rekao bih jedno od jedinstvenih mesta na svetu gde kao da je stalno proleće. Znači sad u ovo doba godine, maj, juni, juli, avgust, idu monsuni i padaju kiše svaki dan ili svaki drugi. Sad su stvari krenule svaki dan. Neka su to veliki tropski pljuskovi, nekad onako kišica sipi i onda sve buja. Evo vidi se iza mene kako je zelenilo, kako je lepo i prijatno. Dok taj neki deo od
avgust, pa nadalje bude onako negde recimo do 25 stepeni i onda onaj drugi deo godine, u stvari taj turistički deo godine za Indiju, gde ljudi dolaze ovde iz inostranstva na more, idu tamo na Goa, ta sezona kreće novembar, decembar, januar, februar, mart, tada je temperatura može ide do 35, 37 i 40, zavisi gde. Mislim, u gradovima je uvek toplije, ovde je sveže, noću je lepo, ovo je samo ima puno komaraca. Da završim što se tiče Bengalora, znači Bengalor je jako bogat grad, ali nema i dalje kanalizaciju. Mislim, imali to, ne može se nazvati kanalizacijom, to su više neke rupe. Jako je, nažalost, usred rasta populacije, grad se nije modifikovao, nema nikakve bulevare, mislim, u Novom Sadu imate nekoliko bulevara i saobraćaj je prilično okej. Još onda mi je najgore kad se neko žali tamo iz Srbije, jao, kakva gužva. U stvari u Novom Sadu, mislim, tamo nema saobraćajne gužve, ljudi nisu videli šta je saobraćajna gužva. Ali nadam se da ni neće videti. U svakom slučaju, grad nema nikakvu infrastrukturu, što se tiče kanalizacije ne postoji, to su kao neki pokušaj kanalizacije i ti u stvari hodaš tim, kako se kaže, pedestrian road, ideš tim putem za pešake, puno je đubreta, govana, mislim ima dosta drveća, na sreću, meni ne smeta drveća, ajde zaobilazit ćemo drveće, ona nam ne smeta, međutim, problem je što to je gomila nekih rupa, ako upadneš unutra u to, mislim, to je stvarno neka ustajala voda puna pacova i smeća, ono strašno, strašno.